Ovdje imam 700 grama mesa od plećke i prvo ću ga iseći na manje komade. Ovako ove veličine. Isekla sam meso i sad ću iseckati jedan luk. Iseckat ću i 2 čena belog luka. I iseckat ću 2 šargarepe. U tiganj ću sipati ulje i sačekati da se zagreje. Ulje se zagrejalo i dodajem luk, šargarepu i beli luk. I sve ćemo promešati i propržiti da omekša. Dok se povrće prži, za to vreme iseckat ću jedan svež kupus. I kupus usitnite na vama željenu debljinu. Kada je omekšao luk, dodat ću meso i sve ću zajedno propržiti. Začinit ću jelo, dodat ću kašičicu soli, organski suvi začin, isto kašičicu, bibera po ukusu i 1 kašičicu crvene slatke mlevene paprike. I dodat ću 1 supenu kašiku paradajz paste. I sve ću to promešati. I sve ćemo ovo pržiti još 10 minuta. Pripremila sam tegle, meso je proprženo i sada ćemo ih puniti. U svaku teglu dodajemo po malo mesa. Onda dodajemo kupus. Kupus pritisnite jer će se i ovako tokom kuvanja spustiti kupus dole. I završite sa mesom. I tako napunite sve tegle. I dodajemo meso. Zatim u svaku teglu sipajte po kašiku 9% sirćeta. I zatim vrh tegle prebrišete sa sirćetom da poklopci mogu lepo da nalegnu i da se zatvore. Sipat ću vodu u teglu. Sirće nikako nemojte izbjegavati jer se u kiseloj sredini ne razvija botulizam. Kiselost u tegli mora biti 5 pH i niže. Zatvorit ću tegle sa poklopcima. Nemojte se brinuti što ovako namirnice vire van vode. Tokom kuvanja kupus će se spustiti dole i sve će biti pod tečnošću. Pripremit ćemo tegle za kuvanje. Treba mi jedna šerpa. Na dno šerpe stavit ću krpu i poređati tegle unutra. Sipat ću vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i sačekat ću da voda proključa. Ako ćete tegle držati u frižideru i pojesti obrok u narednih 15 dana, kuvajte sat vremena. A ako želite da držite tegle van frižidera, duži vremenski period, godinu dana i duže, kuvajte 3 sata. I evo nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Kada se tegle ohlade, poklopac mora utonuti. Ja sam kuvala 3 sata jer želim da tegle čuvam van frižidera duži vremenski period. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!